Dobro jutro svima. Kako ste? Nadam se da ste dobro i spremni za novi radni dan. Pozdrav svima i dobrodošli na podcast Male pobede, stari novi podcast koji je tu da bi vam kroz pitanje i savete dao motivaciju, pokrenuo vas u pozitivnom smeru i pomogao da ovaj dan počne bolje, jače i možda čak i zabavnije. Moje ime je Željko Crnjaković. Pozdrav svima, dobrodošli i dobro jutro u ovom zadnjem danu u nedelji i još jednoj epizodi podcasta Male pobede. Moje ime je Željko Crnjaković, još jednom posle X epizoda želim da se zahvalim svima koji podržavaju ovaj podcast. Ukoliko vi želite da ga podržite, možete da uradite na Patreon platformi www.patreon.com/male pobede. Ostavite svoj prilog i olakšajte rad podcasta da bi dalje bio besplatan za sve one koji ga slušaju i da bi dalje se emitovao i pravio svaki radni dan. Juče sam pričao o tome šta je projektno finansiranje, koliko ga volim, koliko ga ne volim, zašto je dobro i zašto je loše. A danas želim samo utoliko da zaokružim priču i da okrenem na svoju stranu zašto ja to ne volim i zašto mene nervira projektno finansiranje i sve to iščekivanje para i pisanje u projekata, jeste zlostavljanje projekata. Zemlja Srbija je na nekoj crnoj rang listi što se tiče projektnog finansiranja. Imamo jako puno projektnog finansiranja, ali su ove revizije i kontrole sve strožije, zato što je ranije bilo jako puno malverzacija što se tiče projekata. Pisali su se apsurdni projekti, uzimali su se pare od strane nevladinih organizacija, te pare su završavale ko zna kome u džepu i zapravo se projekti nisu provodili. Tako da u današnje vreme kada uzmete neki projekat da realizujete, šanse su da ćete morati da ga realizujete do kraja. Ono što se danas radi u zlostavljanju ovih projekata, ja ću to tako nazvati zlostavljanje i to je moje lično viđenje zlostavljanja projekata, jeste organizacije koje pišu projekte gde jednostavno pišu i apliciraju na gomilu projekata samo zato da bi dobile pare od projekta. Nije bitno da li možemo, ne možemo da ispunimo taj projekat, da li se taj projekat kompletno slaže sa našom vizijom, misijom, ciljem, mogućnostima i tako dalje. I zapravo je bitno samo da dobijemo neke pare od projekta i da nekako uradimo taj projekat. I sad, da se ne zavaravamo, jeste činjenica da većina projekata mora da se nekako upevava. U stvari, kada aplicirate na neki projekat, nikad to neće biti projekat baš za rešenje nekog problema koji ste sad vi smislili da želite da rešite. Uvijek ćete morati nekako pod navodnicima da upevate vašu priču u tu aplikaciju i taj uslove konkursa, zato da bi se prilagodili uslovima konkursa i da bi dobili finansiranje kroz projekat. Ali moje neko viđenje jeste da bi morali barem nekako da idemo, upevat ćemo, pa nećemo na primer raditi edukaciju sad baš za bilo koga, nego ćemo baš raditi edukaciju za trudne mame u Subotici. Zašto, ne znam, nije bitno, to će nam biti ciljna publika, zašto projekat želi edukaciju trudnih mama. Znači žena koja već ima dete i koja je ponovo trudna. Na primjer, ponekad je bukvalno to toliko specifično kao marketing kad targetirate neku publiku i nišu. Sada, znači uvijek ćete vi to morati upevati, ali
morate barem da želite onda da to sprovedete, da znate da možete da možete to da uradite, da znate da možete da dođete, da na neki način to ne bude sad baš nema veze, ja treba sada da dođem do ne trudnih mama, nego 200 trudnih mama u sledeće godine u avgustu, ne znam koliko će žena biti trudno u tom momentu i koliko će žene koje već imaju dece biti trudno, ali ja znam da ću, obećao sam u projektu, da ću doći do 200 njih u sledeće godine u avgustu u određenoj lokaciji. Pa to je malo nerealno. Osim ako se sam ne potrudim da budu trudne u tom datom mesecu, što znači da ću imati puno posla negde oko decembra meseca ove godine. Mislim, zezam se, ali zapravo jeste problem. Problem jeste zlostavljanje projekata zato da bi se nešto uradilo, a nismo sigurni da to možemo da uradimo. Ne targetiram nikoga posebno, znam za konkretne primere u mojoj okolini, u južnoj Srbiji, u različitim nišama i sferama, političkim, kulturnim, edukativnim, bilo kojim sferama gde je ovo zapravo problem. To nije problem jedne organizacije, to se dešava na svakom konkursu gde ljudi zapravo su upevali nešto u projekat zato da bi dobili pare, bez toga da zapravo to žele da rade. Bez toga da zapravo znaju da to mogu da urade. Mi smo pisali projekat za, podizanje kongresnog turizma na lokalnom nivou i onda smo usput organizovali, IT konferenciju u istom tom lokalu. I to jeste na neki način dobro upevavanje. Mi jesmo zapravo hteli da organizujemo tu konferenciju, mi smo to organizovali, da li je to uticalo na kongresni turizam lokala? Jeste. Upevano je u tome. Mi smo dodatno ubacili u sprovođenje projekta da su učesnici videli znamenitosti tog grada, da su iskusili, neka lokalna jela i tako dalje. Jeste, upevano je, ali da li se to zapravo desilo? Da li se ta konferencija desila? Da li su učesnici bili zadovoljni? Jesu. To je okej. Kada neko kaže restaurirat ćemo nešto i zapravo to uradi, to je fantastično. Nebitno da li je dodatno morao da napiše to će videti još 200 kineskih turista. Videće. Okej. Ali smo zapravo restaurirali nešto. Ali kad neko uzme i kaže, napiše projekat zato da bi, samo uzeo pare jer tu, ali lupim nešto da ću ja naći tih 200 trudnih žena i izvinite što koristim tu reč, nije namenjeno ni omalovažavanju, ni o bilo kakvom feminizmu, šovinizmu, šta god se odlučilo, samo karikiram koliko je teško naći određenu ciljnu publiku. To jeste problem. Samo zato da bi uzeo pare. Samo zato da bi se finansirao iz projektnog finansiranja. Tako da molim, svi oni koji žele da učestvuju u projektnom finansiranju, imajte malo integriteta. Imajte malo, ako ništa drugo, istražite tržište. Istražite mogućnosti koje su tu da bi se održao projekat. A ne tipa sad treba da napravimo 200 trudnica u datom mesecu. Treba vreme da bi se napravilo to sve. Opet, karikiram, ali postoje realni problemi što se toga tiče i mala pobeda za sve oni koji idu u projektno finansiranje jeste da zaboravite posebno lični interes. Lični interes će doći i bit će realizovan čak i kroz projekte koji zapravo imaju vrednost za tu lokalnu zajednicu, čak i za taj lokal gde možda čak i ako niste vi koji pišete taj projekat iz tog lokala uzeli nešto malo vremena da istražite šta bi bilo dobro za taj lokal i šta bi bilo moguće u tom lokalu. Čujemo se u nekoj narednoj epizodi i naredne nedelje u Malim pobedama.